dragi gledalci, dobro jutro, dobrodošli na kanal naše Balkan televizije. Pratite jutarnji program pod nazivom Uz jutarnju kafu. Ja sam Tamara Stojmirova, moj prvi gost za ovo jutro, gospodin Dragan Đilas, osnivač Saveza za Srbiju. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i vam. Kako ste, gospodin Đilas? Dobro. Je li moguće? Pa jeste moguće, ne možemo da dozvolimo baš da potpuno sve ovo utiče na nas, a kad bi to gledao onda... Da, vratno ne bi mogu da je nazovem ni dobro jutro, ni dobro dan, ni dobro večer, pošto u Srbiji nije dobro, mislim, to je, ja mislim da je to već velikom broju ljudi više nego jasno, da sve ovo što se dešava nije dobro, nije dobro ljudi da se delimo, nije dobro da nas nazivaju izdajnicima, kriminalcima, tajkunima, ološem, mi neke ljude predstavljamo, samim tim i njima to govorite. A zašto? Šta je razlog za to? Svaki put kad neko od nas upotrebi neku malo oštriju reč, a mnogo su blaže od ovih, vi znate se, ja izvinim i kažem, nije to. Ja razumem, ljudi u afektu nešto kažu, ali nije to. Ovdje imate jednu konstantnu kampanju. I ta kampanja deli ovaj narod. I mi se delimo već 30 godina. Daj više prestanemo da se delimo, ok, vi glasite za jedne, ovi glasaju za druge. Ne treba se mrzimo zbog toga. Da, jasno. Glavni povod za vaše gostovanje jeste i sutrašnji protest u 18 časova, je li tako, ispred Platoa Filozofskog fakulteta. Tu ste da pozovete sve one koji drugačije misle. To je jedan protest iza koga stoji više mladih ljudi koji su ga i prijavili, organizovali, a Savez za Srbiju naravno je pozvao sve one koji nas podržavaju i koji mogu sutra u 18 časova da dođu na Studentski trg i da prošetamo zajedno ulicama Beograda, da jednostavnim nenasilnim okupljanjem kažemo dosta tom nasilju, stop krvavim košuljama, nećemo više da vidimo razbijene glave, nećemo da gledamo takve stvari. Zaista je nevjerojatna mašta ovih ljudi ili neko zlo, moram tako da kažem, koji postoji u njima, koji kažu da mi spremamo krvavi protest. Pa kako protest protiv nasilja može da bude nasilan, mislim, ljudi? Čemu vi pričate? Dobro, predsjednik Srbije imao juče jedno objašnjenje kako nasilnici mogu da organizuju protest protiv nasilja. Pa mislim, vi znate da ja izbjegavno komentarišem izjave gospodina Vučića zato što on stvarno, ja sam to rekao više puta, on istinu govori samo kad mu padne koncentracija, mislim, a kad pazi šta priča, on govori samo neistine. Znači, vi znate da Savez za Srbiju, to će biti protest, znači, bez stranačkih obeležja, tamo govore neki ljudi koji sigurno ne dele sve naše stavove, niti mi delimo njihove stavove, ali to je jedno okupljenje gde treba svi da dignu svoj glas protiv toga neko nekom razbija glavu, da neko nekom preti, gde imamo to verbalno, fizičko nasilje. Svi treba da vidite šta se dešava u Lučanima na izborima gde će glasiti 10.000 ljudi. Šta se dešava? Evo, ne možemo to nigde da vidimo. Pa kakvi su to pritisci na te ljude? Ljudi se povlače sa liste kad se preda, ljudima se preti zatvaranjem njihovih firmi, restorana, kafića, ako su u vezi sa opozicijom. Pimeka grupa građana koja je išla sama, njima se 5 ljudi povuko posle pritisaka kad su dolazili visoki državni funkcioneri. Imamo ljude koji su kandidati u nekim selima, sad je počela to asfaltiranje pred izbore, gde onda oni dođu i kažu, ako se ovaj vaš komšija ne povuče sa liste, znate, onda vi nećete dobiti asfalt. Onda oni sad pritiskaju te ljude, se povuku, kao zbog tebe nećemo dobiti asfalt. Onda se dešavaju ovakve stvari da je ova žena napadnuta. Ja sam gledao njenu izjavu na pres konferenciji. Ona kaže, prišao je neki čovek, udario je, podigao je, ona ga je pitala, šta ti je, šta radiš? Ona je rekao, ja sam policajac. Ja sam rekla, pa šta ako si policajac? Ona je otišao. A onda pored nje stoji žena koja je predsjednik opštine, kaže, to ovi Đilas, Bradović, Jeremić, oni to organizuju, oni tuku ljude, oni hoće da siluju, oni... Čekajte, ljudi, šta vam je, mislim? Šta vam je, bre? Ali kada to ponovite na 10 televizija... Pa da, imate naslovnu stranu onog Informera sa mojom slikom, Đilasovci počeli da biju, Đilasovci. I onda ja hodam ulicama ovog grada, mislim, i znate, to pročita stotine hiljada ljudi, oni koji to čitaju, vjerojatno kupuju novine, zato što veruju toj novini. I šta ćemo onda? I to se svaki dan dešava. I mi imamo tu vrstu nasilja na svakom koraku. Ona je počela pre 5-6 godina, prebijanjima po lokalnim izborima. Ja sam bio u Vrbasu kad su prebijeni Danilo Bobić i devojka koja je bila sa njim u jednom selu pored Vrbasa, su stavljeni u oteti, stavljeni u auto, prevezeni u prostorije Srpske napredne stranke i tamo su ih tukli ljudi među kojima je bio taj čuveni Zelja koga je momak identifikovao pred policijom i ništa se nije desilo 5 godina. Ja sam to večer prvo zvao predsednika, to nije bio, ja mislim, tad
potpredsjednik Vučić. Rekao sam, ljudi, šta radite, koga ste poslali da otima ljudi da bije u decu? A onda me zvao Stefanović, taj već tad bio ministar policije, bio predsjednik skupštine. Ja kažem, šta vam je, bre, ljudi, gde ide ovo, mislim? Pa nemamo, mislim, nismo mi i tako dalje. Pa kako niste vi kad su u prostorije stranke ih odveli, tamo ih tukli? Mislim, i naravno niko nije procesuiran za to. Znači, nećete nikad od mene čuti da ću ja da kažem da je neko lopov ili kriminalac koji nije pravosnažno osuđen. Da ću da kažem, ova je posloba ti naša ako nemam dokaze za to. Ali pravite atmosferu takvom da ljudi to što rade, rade. Ja sam malo stariji, ili dosta stariji od vas, a malo stariji od mnogih, ali moja generacija se seća tog kontramitinga u Beogradu, kad je došao čovjek iz Vrbasa i u Knez Mihailu je pucao u glavu Ivici Lazoviću, koji čudesno preživio, ali ostao invalid za ceo život. I on mu je oprostio, jedan divan čovjek. Sve je oprostio i idemo da... A taj čovjek je došao iz Vrbasa kad je vidio nas koji demonstrira protiv slobe, ovi ga doveli, a slušao nama to tada na jednoj televiziji to gledao i čitao samo dve, tri novine. On je pomislio, smo mi zaista nešto najgore i osjetio se na neki način ugroženo i pucao čovjek u glavu, iz čista mir. Mi živimo u zemlju koja to može sutra da se desi. Zašto? Pa zato što se na ovaj način govori, zato što se izmišljaju gluposti, što se optužuju ljudi za ubistva, za prikrivanje ubistava. Znači, mi živimo u zemlju koja je kriminal toliko porastao. To sam rekao i u intervju u Nedeljniku. Ja mislim da je sad ta mafija jača od ove države i od nekih funkcionera koji su u dogovoru sa njima došli na vlast. I da oni više njih ne mogu da kontrolišu. I da je upravo ovo što se desilo u Kruševcu Borku Stefanoviću dokaz za to što ja govorim. Dobro, ali nakon tog dešavanja Savez za Srbiju održao je jednu tribinu, je li tako, u Kruševcu, koja je bila i tekako posjećena. Je li to negde pokazatelj da se narod budi? Pa znate kako, narod je ono po Srbiji što ja vidim, on ima ogromno strahu. Taj strah, ja nisam vidio ni vreme Slobodana Miloševića ni blizu. Oni ljudi svi šapuću, svi jednostavno se plaše, ostaće bez posla, tu ide dalje, ostaće im deca bez posla, imaće probleme ovde, onde. Evo ti Lučani, mi odemo tamo Lučane, ovi naši ljudi, prijatelji iz sindikata Sloga, razgovaraju s nekim radnicima u lokalnom nekom kafiću, tamo sjedi jedan direktora koji piše spisak ko je seo sa njim. Ono je normalnije, mislim, tamo je ono Nušić, onaj sredski špijun što je pokazio vizit kartu, tamo je to najnormalnija stvar. Znači, to već ide, ja ne znam na koju stranu, mislim, ta vrsta nasilja je svakodnevna, znate, kad neko vas svaki dan stavlja na naslovnu stranu, to je isto vrsta nasilja prema vama, to čita vaša porodica, vaša deca, vaši prijatelji, ljudi koji vas vide na ulici, pa kaže jednoga onaj, predsednik države izuđe, kaže, onaj Đilas ima 500 miliona evra. Jesi ti bre poludao, čoveče, kak je 500 miliona evra? Jel imate ili nemate? Pa da, ja milijarde i po, pa nema, naravno, pa ko ima 500 miliona evra? Znate vi šta je, to su besmislice. Ja se ne stidim toga što sam u životu radio, što sam napravio tu firmu, koja je bila tolika u 8 zemalja. To je izgleda najveći problem, kad god se govori o vama, priča se o vašem bogatstvu. Ja ne mislim da u politici treba da budu svi ljudi koji su nešto drugo uradili pre politike. Imate ljudi koji se profesionalno bave politikom, ali je bilo logično da u politici bude ipak, po mom mišljenju, veći broj ljudi koji se stvari u nekom drugom delu života. Da li on bio vrhunski profesor ili vrhunski radnik u nekom preduzeću, da li on imao svoju firmu, ali da je nešto uradio u životu, a ne da mu je politika sve. Pa ja sam napravio zaista firmu i otišao iz nje 2004. 5. i preuzao tim ljudi koje je vodila. Ja nisam ušao tu firmu 10 godina, je bila najveća u celom, na celoj teritoriji bivše Jugoslavije, u Hrvatskoj, u Sloveniji, u Bosni i u Albaniji, a nisu me tamo baš doživljavali i sačekali prijateljski. I u pola Evrope smo radili. I šta sad ja treba da kažem? Jeste, bio sam uspešan u tom poslu. I to sam napravio, ali kod mene u firmi, znate, je bila prosječna plata 1000 evra još pre 10 godina. I malo ko je otišao iz te firme. Ja verujem u to, visoke plate, dajte ljudima, oni će vam to vratiti. Ne verujem u plate od 25.000, 30.000 dinara, jednostavno. Ne mislim da na sistemu jeftne radne snage možete napraviti napredak, a ova država upravo to radi. Znači, oni daju subvencije, evo, kineska firma u Obrenovcu, 25.000 evra po radnom mestu, mislim, ljudi... Ko ne bi došao, jel? Čekajte, stanite, 10.000 evra da neko neke kablove tamo vrti za 25.000 dinara. A verovatno, vi niste ni svesni toga, ima puno tih firmi, posebno iz Turske što dolaze, a meni su za bojnik ispričali ljudi, on im da platu 25.000 dinara, a onda oni mora da vrate deo toga, tako da radi za 12.000 do 15.000.
To su neverovatne stvari koje se kod nas dešavaju. Te ljude niko ne štite, ne smije da se žale, ostaće i bez toga. To je strašna situacija. S te situacije dođe do ovog nasilja o kome vi pričate. I zato ja mislim da je taj protest sutrašnji važan. Koliko će biti ljudi? Pa kogod da bude, to je uspjeh u današnje vreme. Znači, izaći neki ljudi koji neće da ćute, koji se ne plaše, koji na kraju krajeva žele da se na neki način angažuju, pošto većina ljudi ne želi više ošte se angažuje. I mi ćemo prošetati Beogradom od tog Studentskog trga gde su počeli prve šetnje koje sam ja vodio 92. Mi smo ih izmislili. Pre toga su bili mitinzi statični, pa smo mi kao studenti smislili da šetamo. I to je bilo neviđeno. Pa se to nastalo 96. i tako dalje, 5. oktober je bio završen. Pa napravimo paralelu između te 92. i 2018. Pa prve su demonstracije bile 89. 9. mart, pa 91. Prve studentske, 92. Svašta je to bilo, 96. su one kada se borilo za vlast koja je osvojena u gradovima Srbije i na kraju, naravno, 5. oktober. To je jedan proces koji je išao, znate. Mi smo i tada upozoravali. Znate, mladi ljudi, 23, 24 godine, 20, učimo neke škole, neopterećeni politikom, kažemo ono što vidimo, mislim, nema tu da će se dešavati strašne stvari u ovoj zemlji, da je pogrešna ta politika zatvaranja. Nije svet bio pošten prema nama, nemojte misliti da ja mislim da su oni bili okej, ali vi morate da plivate u toj priči, da ne dozvolite da mi uđemo u sankcije, ratove i da onda sve investicije odlaze u Mađarsku, Češku, Poljsku, Slovačku, da mi ostanemo nigde i da na kraju budemo najnerazvijenija, malte ne, najmanja plata u svim bivšim jugoslovenskim republikama u Srbiji. To ide još odatle. Tad su Mađari dobili nekoliko fabrika automobila, Slovaci, a mi smo ostali malte ne bez te jedne. I to je problem danas. Danas Srbi žive sa navodnom prosečnom platom od 400 evra, koja je naravno isto lažna, jer je država promenila način kako se obračunava, pa onda ona porasla za 50 evra. Ali mi imamo manje plate čak i od Bosne i Hercegovine, a sa Hrvatskom, Mađarskom, Rumunijom, više ne može da se poredi. Da, ali ipak živimo u zlatnom dobu. Pa nažalost, to zlato nije pravo, možda sija, ali nije pravo. Mi živimo u katastrofalnim vremenima. Ova zemlja će se sledeće godine zadužiti 7 milijardi evra, to piše u predlogu budžeta. I to ima da dolazi do nekih neslaganja? Između onog šta kaže ministar financija? Pa nema šta da kaže, on čovjek ima sajt ministarstva financija, vi ukucate sad dug, koliki je, vidite podatak. Ja sam to rekao, ministra financija Sinišu Malog demantuje ministarstvo financija Siniše Malog. Znači, možeš ti da prijatelju pričaš bajke, kao što si pričao i Beogradu da dug 1,2 milijarde nije, nego je 400 miliona. Znači, ti možeš šta hoćeš, ali imaju zvanični podaci. Znači, uđete, napišete uprava za javni dug, ukucate i vidite odmah koliko vam je dug države. I on je 31.12.2017, znači posljednji dan prošle godine, bio 24.300.000, a 31.10. je posljednji datum koji postoji podatak, ove godine je 24.6, to je povećanje od 1.300.000. I šta sam ja tu slagao kad to zvanično piše na sajtu Vlade Srbije? Nisam ništa. Kao što je u Beogradskoj skupštini ništa nisam slagao kad kažem, kad pričamo o tome koliko su imali privatni prevoznici para u moje vreme, koliko imaju danas, koliko ima GSB. Odmah ću vam reći te podatke. 7,5 milijardi je dobio GSB, privatnici 6,2. Znači GSB je dobio više, ili više i vozi. Danas privatnici dobiju 15, a GSB 9,5. Znači, povećeno im je sa 6 na 15, za 9 milijardi, a GSB samo 2. I naravno GSB se gasi. Onda dajte još te linije privatnici. Pri tome što je najsmešnije, što ja stalno govorim, ti privatnici nisu privatnici. To je Arriva, državna nemačka firma koja je vlasništvo državne nemačke železnice. I sad vi meni kažete da oni mogu da rade, a mi ne možemo. Pa možemo, ali normalno kilometar koliko grad plaća subvencije, pošto svaki grad u svetu plaća subvencije, negde preko 50% više dajemo Arrivi i Nemcima nego našoj firmi. Pa naravno ta naša firma će da propada, mislim. Što inače očigledno jeste ideja. Kome ide u korist da propadne GSB? Pa onima koji su prodali i PKB, koji sutra prodaju vodovod beogradski i prodaće, koji su spalionicu potpisali, načina koji su potpisali da plaćamo 1,5 milijardu za 30 godina umesto 200 miliona i da tražimo pola para od Evropske unije da nam da pošto je ekologije. Znači, to njima ide u korist. Kome ide u korist? Znači, vi danas imate
da gradsko saobraćajno obavlja oko 60% prevoza, a privatnici oko 40%, što je poraslo u odnosu na moje vreme, tad je bilo 70-30. Ali ovi dobiju duplo više para. Čekajte, pa to sa svako dete koje nauči da dođe do tog stepena razvoja u osnovnoj školi, da nauči da deli, da množi, ono vidi da to nešto nije u redu. Ili ih pričaju, mi gradimo, Beograd se gradi, ludilo, broje kranove. Pa ko normalan broj kranove, ljudi, brojite koliko ste kvadrata napravili. I onda tako pričaju, onda ja uzmem podatke Gradskog zavoda za statistiku, i tamo piše 2012. ja bio gradonačelnik, 140.000 kvadrata izgrađen. 2013. bio sam skoro do kraja godine 780. 2015. 405.000, 2016. 405.000, duplo manje. I vi možete pričati bajke. Kao što ste pričali bajke u Beogradu na vodi da će biti izgrađen za 4 godine. Sad to ističe taj rok u februaru, martu sledeće godine. Kad je trebalo da bude sve završeno i kad je trebalo da bude, koliko je obećao, 3,5 milijarde uloženo. Ali završeno. Šta je završeno? Završeno je to da evo preko puta vaše televizije se otkupila zgrada Eurosalona, koja po proceni poreske uprave vredi negde do 3 miliona, plaćeno je 16 miliona evra. Isto kao i Kopernikus, isto kao PKB, sve isto kao Bor, sve se prodaje, sve se rasprodaje. Da, pravili ste paralelu između Kopernikusa i PKB-a. Da li je moguće da Kopernikus vredi 200 miliona, a PKB, ako se ne varam, prodaje za 105 miliona? Pa nije moguće, naravno. Nije moguće ni da Kopernikus vredi skoro 200 miliona, nije moguće ni da PKB vredi 100, ali ovde država prodaje, pa onda pošto prodaje, onda spusti cenu 5 do 10 puta, a ovde država kupuje, pa spusti cenu 5 do 10 puta. I jasno je da tu u pitanju nešto što predstavlja, po mom mišljenju, kriminal. Ja to svima kažem. Ja kažem i ovom čovjeku koji se predstavlja kao direktor Telekoma, taj Petar Ćulibar, koji inače ništa ne odlučuje, jer naravno on tamo samo potpisuje, a Vučić je taj koji odlučuje. I podsjetit ću ga kako je bilo za sponzorstvo Kraškog saveza od strane Telekoma. Posle 10 godina su nam prekinuli godinu dana kad su došli na vlast, pa su vratili. Nek se seti gospodin Ćulibar, jer on odlučivao neko drugi za to. I tako sve odluke donose. Ali on čovjek kaže, ne, ja sam to odlučio. Pa ti se onda kvalifikuješ sutra za ozbiljnu krivičnu prijavu, doće neki ljudi koji će pošteno raditi svoj posao, sad možda ne mogu, ne možda, nego sigurno, ali im ovi ne daju. Čekaj čovječe, šta ti hoćeš da kažeš? Da Kopernikus vredi 190 miliona evra. To je nemoguće. Ti kažeš 8% je udeo bio na tržištu. Pa nije, evo imamo antimonopolska komisija, je pisala tamo kad se traži dozvolu da kupite, da ima 2,7% na tržištu. 2,7, to je 40.000 priključaka. Sam si rekao 1.000 evra je priključak. Izvoli, to je 40 miliona evra. Da biste shvatili o čemu pričam, Telekom po tom istom nalazu antimonopolske ima 44%, a ovi da zaokružimo i 3. A to znači ako vredi 190, onda kablovski deo Telekom vredi 3 milijarde. Ja sam protiv prodaje Telekoma, kao što znate. Pa daj da prodamo te kablove za 3 milijarde pa da rešimo sve probleme u ovoj državi. Pa nemojte ljudi. Znači, a onda oni ljudi uzmu te pare i tim parama kupe dve televizije s nacionalnom frekvencijom. Plus jedno pitanje. Ovo je gospodin Milovanović koji je to kupio i od prodaje dobio 100 miliona, pošto on 51% valja vlast. A dakle imaš 80 da kupi ove televizije? Oni kažu, gospodin Đilas, da ste vi ljuti jer ste vi i gospodin Šolak hteli da kupite te iste dve. Pa ja delujem kao ljut čovek u vašoj emisiji. Pa evo u ovom trenutku ne, ali možda ste na njih ljuti. Pa nisam ljut, ja nisam ljut ni na koga. Nisam ljut na one ljude. Evo sad je to dva dana priče. Jeste hteli da kupite prvu i od dva? Pa kak ja da kupim prvu i od dva ljudi? Čitali smo o tome, pa dobro, čitali ste i da ću da bijem ljude, čitali ste i ne znam više šta niste čitali. Evo juče sam imao neko novo suđenje s Informerom. Ja sam opljačkao decu, što je u moje vreme iznajmljeno obdanište od privatnika, od privatnog fizičkog lica na Altini, pa je 400 dece imalo obdanište. Onda se ispostavi da se to plaćalo 20 nešto hiljada evra, kad bi si primio današnji sistem gde država subvencioniše decu u privatnim obdaništima, to bi koštalo 76 hiljada evra mesečno, znači 3,5 puta više. I tamo piše Đilas pljačko decu. Čekaj, da ste bre normalni ljudi, šta pišete, to pijem i ja decu. Kako možete da napišete tako nešto? I to će da bude kazna sutra 100.000 dinara i idemo dalje. A što pola miliona ljudi u Srbiji... Misli da pljačkate decu? Pa da, isto je to.
Evo sad izmislili za tu garažu. Ja parkiram u toj garaži 10,5 godina. Dao mi parking servis to mesto koje očekuje živi u toj zgradi 2 mesta pre nego sam postao gradonačelnik. I sad oni to rade, slikaju. Juče ja ulazim u kola sa ženom koja mi pomaže oko dece koja ima 65 godina, objavljaju njene slike u Informeru. Uveče pred garažom stoje neka dvojica, ja zovem policiju. Oni pitaju šta radite mi tu, pa eto mi tu, eto stojimo, gledamo garažu. Pa šta stojite ljudi, šta vam? Pa pustite garažu, evo vam garažu, pustite me na miru. Ali šta vam je ljudi, upadate noću, obijate cilindru, što smo prijavili policiji i sve, mislim, da znate. Evo tamo preturate po mojim stvarima, mislim. Ko ste vi, bre, ljudi? Ko vam daje pravo za to? Ko ste vi? Mislim, i mene i ko su ti ljudi, na kraju sam i slikao. Ja kažem, ko ste vi? Odakle vam pravo da... Pa ja kao da sam iznajmio stan, pa ne možete da uđete i da dirate moje stvari. Ako sam ja prekršio ugovor, a ja mislim nisam sudski, me izbacite ako sud kaže. Ko ste vi? Šta misliš ti, Gorane Vesiću, ko si ti, zamenik, gradonačelnik? I šta sad? Danas je to, sutra nećeš biti ništa. Pa bio sam ja gradonačelnik, malo veća funkcija od te tvoje. Pa šta? Kako se to ponaša? Zašto to radi? Zašto izmišljate glupost? Zašto pričate besmislice, Đilas otimao pionirski park, da pionirski grad? Kakve ja veze imam s tim? Napravljen objekat koji je plaćao najam, ta firma koja ga napravila, koji je posle 10 godina postao vlasništvo pionirskog grada. A tamo dece nije bilo, jer su tim kućicama živjeli izbjeglice, nesrećni ljudi koji su 90-ih pobjegli od Oluje i tako da. Sad su njih odatle izmestili posle 20 godina. Šta vam je, ljudi? Zašto koriste te reči, mislim? Čemu to? Šta? Ne shvat. Znači, Šolak i Đilas, Šolaka sam vidio 2 puta u životu. Kakve ja veze imam s televizijama i s tim pričama? Pa ja da sam teo, ja bi je pravio ono vreme kad sam imao firmu koja se bavila tim medijskim biznisima. I onda stalno viču Đilas, Šolak, N1, CIA, naša. Pa dajte, bre, ljudi, malo se, bre, prestanite pričati gluposti, mislim. Znači, ja pitam najprostije pitanje. Odakle on čoveku 180 miliona evra? Dobro. I on dođe i kaže, evo, izvolite, ovde sam imao taj biznis, toliko sam zaradio, toliko sam platio porez, ovde toliko. Jel imaš, prijatelju, da dokažeš odakle? Super, nek ti je sa srećom. Nemaš. E, onda je problem. Znate, ja kad sam prodao svoju firmu, ja sam ceo porez platio u Srbiji, a mogo sam i ja preko Kipra da prodam. Ako smo platili partner, ja više od 2 miliona evra poreza na kapitalnu dobit. On danas predsednik hvali ljude koji su imali čist biznis u Srbiji, sve u Srbiji, a su ga registrovali na Kipru, da ne bi platili porez. I oni su uspješni biznismeni. Dobro, šta je problem u čitavoj priči oko Kopernikusa? Srđan Milovanović, Kopernikus, novac koji je dat za kupovinu Kopernikusa ili kupovina... Ja to gospodina ne znam, da sam ikad sreo u životu, mislim da nisam. Dobro. On imao te neke kablovske televizije, što je sve potpuno u redu. Imao je svoj kablovski taj operater. Prva stvar, ošte nije sporno da Telekom kupi neke kablovske operatere. Što ne bi on pojačao svoju poziciju, odnosno na SBB koji je veći. Kao biznis, apsolutno u redu. Znači, ja bi da sam direktor Telekoma isto razmišljao na sličan način. Daj da vidim kako ću taj svoj sektor da segment da poveća. Ali ne možeš da platiš 5 puta više parama građana Srbije. Znači, mogu platim 40, možemo se pregovara pa da platim 5% više. Ne mogu platim 190 kad ne vredi toliko. To je prvi problem. Onda čovjek 15 dana pošto je primio te pare i to Telekom plaća na neki offshore račun na Kipru. Znači, to već je problematično. Više nego problematično. Otkud znaš da idu pare i tako dalje. A onda taj čovjek koji je od tih 190 dobio recimo 100, se odjednom pojavi i završi on dogovor sa O2 i sa prvom za 180. Znači da je počeo te dogovore mnogo ranije. Znači mnogo ranije znao će da ovaj da kupi od njega za te pare. I ja samo pitam, dobro, dobio si ovde 100 miliona, a odakle ti još 80? 100 ti dala država, vrlo jasno, a odakle ti još 80? Znači, to su stvari koje će jednog dana sigurno biti ispitane, pošto tokovi novca ne mogu se sakriju. Znači, jednostavno zna se. Ja kad sam prodao svoju firmu, primio novac ovde, uložio u neke nekretnine, nešto da bi sačuvao te pare, ne bavim se osim poljoprivrednom više biznisom ovde, to se sve vidi. I vi možete to da vidite. Nije to sporno uopšte. Dobro. Ali ovde da vidimo gde, kako, šta je, ljudi kažu, stanite malo. Šta je s PKB-om? Znači, država prodala
državno zemljište. Prvo, državno zemljište ne može se prodati. Znači, PKB je prodat tako što je prodata imovina. Znači, ne može da se proda imovina. Za 105 miliona, tačno ste rekli. I stočni fond još 15. Ali 105 miliona za zemlju, silose, institute, zgrade, kombajne, traktore. Procena vrednosti firme bila preko 200. A ona vredi par 3-4 puta, 5 puta toliko. Na kraju, kad se ispostavilo da će, pošto svi radnici dobiju otpremnine, a neki će zadržati posao, ispostavilo se da je državi ostalo 47 miliona evra od toga. A zadržala je dugo od 80, znači već u minus. Ali 47 miliona, to znači kada preračunate po hektaru, kad odbijete deo ovih mašina, plaćeno je 2000 evra. Ali tu se hektar plaća 15.000, ljudi, 15.000 se plaća hektar. Znači, odete na halu oglase, vidite košta 15.000. Znači, 15.000 se plaća hektar. Kako može za dva? Kako što možete prodati zemljište državom? Pa vidite da može. Pa ne može. Znači, ne može, ja vam kažem, ne možete vi te zaključci vlade, ali ne može. Šta će se dogoditi ako se vlast promeni, da li ti ugovori mogu da građan. Se ponište? Pa kako ne mogu, pa donećemo zakon o nacionalizaciji, a i ovo gde utvrdimo krivična dela, samim tim su ti ugovori nevažeći, oni su nastali kao proizvod kriminalnih aktivnosti, korupcionaških i svih ostalih, oni će biti nevažeći. Ali nacionalizacija nije to pljačka, to je stvar koja postoji u celom svetu. Znači, država Srbije rešila da nacionalizuje to što je oteto prirodnih resursa, koliko si ti platio, to dobiješ nazad, koliko si uložio, dobiješ nazad, kolika je dobit za neki 5 godina izgubljena, ali po papirima, po onoj ceni po kojoj si kupio, nemoj šta mi kažeš, a meni je dobit 50 miliona evra, pa mi daje 250 za 5 godina, pa kako si kupio, onda za 50, mislim. I to sve se plati i vrati se nam. I to nema veze da li su da li je arapska firma, kineska firma, prilučija firma, u čemu je problem? Jer ja zaista ne mislim da Bor treba da uzme kineska firma za, ne znam, nekoliko desetina miliona evra do kapitalizacije, kad on vredi milijard. I nikakav nije problem, gospodo, da vidimo šta ste dobili, da šta ste dali od para, nemam nikakav problem sa tim. Na kraju krajeva, naši prijatelji u Kini, drugovi, imaju takvo iskustvo sa nacionalizacijama, tako da oni znaju kako to ide. Kod njih je to malo drugačije rađeno, kod nas će biti u skladu sa svim mogućim svetskim i evropskim pravnim standardima. Ali ne može da se dozvoli. Ne može da se dozvoli. Kao što će ovoj zemlji neće se dozvoliti da ljudi koji se bavili politikom, bili direktori ili bilo šta, ne mogu da objasne odakle im danas taj novac. Biće zakon o poreklu imovine. Ali to smo slušali 2012. godine. Pa evo nije se. Sada slušamo to isto od opozicije. Zakon o poreklu imovine, zakon o lustraciji. Ja o tome nisam pričao, odmah ću vam reći. Ja se bavio gradom Beogradom, ušao sam u politiku 2004. 5. godine. Prvo se gradio kroz NIP, malo se bavio Srbijom, naučio nešto kako to sve funkcioniš, kako da budemo brži i efikasniji, to primenio u Beogradu. Mene ste mogli da čujete o izgradnji Beograda, o ekonomskim merama, o ovome nisam pričao. Moja greška je, ja prihvatam tu grešku, što nisam bio svestan važnosti tih stvari, nego sam se bavio samo da grad funkcioniš. I to jeste moja greška. I kao što je greška Demokratske stranke, ozbiljna greška, kad vi danas vidite ko je sve bio sa nama, a mi nismo shvatili ko je bio nekim funkcijama. I naravno da ima sad taj veliki teret i breme svih nas koji smo bili u DS-u. Znači, i ja se uvijek izvinim za sve greške koje su napravljene, makar ja ne bio deo toga, ali sam na neki način i odgovor. Ali ne možete da poredite dve stvari. Pa evo i ta televizija je postala, koju smo sad pominjali u ono vreme, taj kad ceni, normalno se emito, nikom nije pravio problem. Nisu kao vas izbacivali iz prostorija iz kojih radite, skidali vas na svih kablova, nego su najnormalnije bili, mogli da uđu u sve kablovske operatere, što narod ne bi čuo i drugu stranu. I sutra nije ideja Srbije u kojoj ja verujem, sad će vaši informeri, telegrafi, aloji da postanu naši. Pa čekajte, pa dok. Ali dešavalo se u prošlosti da pojedini vlasnici pojedinih medija promene samo politiku uređivačku i priklune se tom ko je na vlasti. Šta će se dogoditi ako svi ti koji danas pišu i govore protiv vas kažu evo od danas smo na tvojoj strani? Pre svega, ajmo da odvojimo dve stvari. To su jedno su televizije sa nacionalnom frekvencijom, drugo su novine. Počet ćemo od ovog lašeg, to su novine. Vi u novinama imate pravo vašim privatnim da veličate kog hoćete. Dobro.
da svaki dan stavite na naslovnu stranu sliku Aleksandra Vučića, kažete on je najveći, on je Bog, on je Mesija, on sve rešava. On radi čak i više od vas koji radite svako jutro ovu emisiju. On radi i dan i noć. To je vaše pravo. A moje, da ću odvojim 20, 30-40 dinara da kupim, to je da čitam. To imate pravo. Ali nemate pravo da lažete o ljudima koji su protiv toga u koga vi verujete. I da od njima objavljujete najveće neistine, laži i tako dalje. Znači, to ne može. Znači, sutra će samo to tržište da reši sve te novine, ali većina njih u stvari funkcioniše tako što od države dobija, od lokalnih samouprava, od državnih firmi, od svega toga dobija i što ne plaća ove kazne kad ih mi tužimo, objavljuje te presude. Pa kad bi Informer i ovi svaku presudu koju ja dobijem protiv njih u skladu sa zakonom, tamo piše, objavljen na naslovnoj strani isto, da su lagali o meni, o svim tim ljudima, pa posle 30 dana ko bi ih više čitao? Pa rekli bi, vi stalno lažete, ako narod ne zna to. To je novina i to će tržište samo da reši. Odmah da se zaustavimo tu na trenutak. Da li je pre 2012. godine postao neki list koji je pisao neistine o Srpskoj naprednoj stranci, a podržavao vas? Pa znači šta, bilo je drugačije vreme. Nisu postali ovakvi mediji, ali u svakom slučaju su bili mediji koji su ratno na određen način i pisali takve stvari. Ja sam čovjek koji ne čita novine, dan danas ni tad ih nisam čitao, što jednostavno ne mogu to da čitam. To je, pročitamo Nedeljnik, Vreme, NIN, mislim, uđem malo, pogledam neku emisiju, ali to je maksimum koji mogu da prihvatim. Sigurno su oni ljudi isto imali primedbe na neke stvari. Samo je suština da li je neko pisao istinu o nekome ili je pisao laži. Znači, možemo mi da pričamo, nego da li je Tomislav Nikolić teko tako diplomu, sećam se toga pred one izbore, sad da li ćete vidjeti to 7 dana kao priču ili 3, to je vaša prava, nego da li on steko tu diplomu tako ili nije. Malo čudno, nije čudno, ali bio tamo, zna, to je suština. Ali, jednostavno, znate, ja kad sam odlazio tad na B92, pa verujte mi, pa ja sam se i svađao, da su legendarne emisije sa Danicom, nema da mi mašaš rukama, pa onda neki su i plakali posle tih emisija, ja sam bio i preoštar tada, ali su oni mene ljudi kritikovali najnormalnije, iako sam bio vlast. Svaki put kad sam otišao kod Olje Bećković u emisiju, nisam znao obično šta me snašlo, ali sam mogao da odem i gospodin Vučić je bio u toj emisiji. Više put. I bio je gost u Dnevniku RTS-a, direktno. A mi danas ne možemo u Dnevnik da prođu dve rečenice šta mi mislimo. I bio gost i na Pinku i plesao tamo i pokazivo se da je on se promenio i tako dalje. Možete i danas da zamislite tako nešto, mislim. Znači, danas je opet on, samo se svaki dan na Pinku, a mi nismo nikad. A tad je bio i on. Znači, hoću da vam kažem da nije isto. A što se tiče televizija, imate kablovske televizije, imate s nacionalnom frekvencijom. Televizija koja ima nacionalnu frekvenciju sa državom Srbijom potpisala ugovor da koriste taj nacionalni resurs. I moraju budu objektivni. Ne mogu da svaki dan gostuju isti ljudi i da se pričaju najveće laži onim drugim, a da ovi drugi nikad ne mogu da odgovore. Da li vi shvatite da oni kad odu na Pink njih gleda 500-700 hiljada ljudi? Pošto je Pink svuda, a vaša televizija nije. Možda bi neko od tih ljudi teo da čuje mene, šta ja pričam kao ovo sa vam. I da me vi isto ovako pitate. Vrlo novinarski profesionalno, a u vaše vreme da li je bilo neki stvari? I da onda ja odgovorim kako mislim da treba. Ne, mi ne možda kažemo ništa. Mi ćemo, što najgore, na RTS-u ode predsjednik, priča tamo sat i po, gleda ga milijon i po ljudi, priča o Đilasovi 500 miliona evra, da je Boško Obradović i Mlađan Đorđević skrivali ubice Ranka Panića. O čemu pričaš? Kakve oni ljudi nisu imali bili vlast? Kakve to veze ima? O čemu pričaš, čoveč? Znači, mi ne možda odgovorimo na to. RTS neće demantiti moj da objavi kad Vesić priča nešto. Nego ona tužim RTS da bi za 2 godine dobio da objavi. Pa jesam, ali ljudi, državna televizija, o čemu mi pričamo? E vidite, ova zemlja će postati normalna kad televizije kao Pink, koji zlopotrebljavaju nacionalni resurs, ostanu bez frekvencije. Ali neće ni Dragan Đilas uzimati, nego neki REM i neke institucije u koji će ući ljudi koji neće kao sada braniti vlast, nego će biti ljudi koje niko ne sme da pozove i da im kaže radi tako i tako. A ja ću vas podsjetiti na jednu stvar. Te iste 2012. je Demokratska stranka i Boris Tadić tražio od REM-a da zabrani jedan spot Srpske napredne stranke. I sigurno su određeni ljudi vršili pritisak na neke ljude u REM-u. Ali je većinom glasa odbijeno i taj spot se emitovao. On se emitovao. Iako smo mi smatrali da nije korektno tako govoriti u jednom spotu o Tadiću i o Demokratu. Ali se on emitovao. Ljudi su odbili i rekli su ne. Možda to je tako ako vi kažete, ali po zakonu ne može se zabraniti. A sada kada organizujete protest ispred REM-a?
dođe Olivera Zekić i tamo, pritom ja nisam znao ko je gospođa, pošto ne pratim te ta dešavanja. A sad i znate svi iz opozicije, čini mi se. Pa mislim, kako da kažem, ja stvarno ne pratim televizije, ni taj modni svet, ni te neke zvezde i to, mislim, gospođu Zekić nikad nisam ni upoznao, tako nisam prepoznao da to ona. I sad dođe ona da kao nama odgovara i tako dalje, mislim, ok, imate vi pravo da kažete šta hoćete, ne možete da govorite da REM je taj koji treba svaki dan da izriče opomenu PIN, koji treba donese zabranu, recimo, 24 sata da nema programa tamo. Pa nikad nisu ne održali. Oni danas imaju samo 609 ljudi, nema ni predsednika, nema ničega. To je zemlja u kojoj mi živimo. E, to treba da se promeni. To treba da se promeni. I onda će sutra, ja očekujem da mnogi od ovih televizija ostanu bez te nacionalne frekvencije. Na kraju kraja njima se neki ugovori produžavaju, pa neće se produžiti. Znači ima tu 100 opcija. I da onda neosnovno te frekvencije budu ponuđene tržištno, da vidimo ko može i ko treba da ih dobije. Ali opet kažem, ne da mi prave Pink 2 ili Happy 2 ili ne znam, B9-3 mislim. Ne bre, napravite prave televizije. Napitala sam vas, ti ste mi odgovorili šta bi se dogodilo ako bi vas vlasnik neke od tih televizija pozvao i rekao, hajde sada da zaboravimo šta je bilo. Sada pošto je došlo na... Gdje možda me pozove? Pa dobro, nije nemoguće, zašto tako mislite? Nemoguće je potpuno. Pa mislim, možda pozove, ali odgovor će biti isti koji sam dao ovde. Ljudi, nije suština da padne jedna vlast da dođe druga vlast. Suština se promeni sistem. Znate, u Savezu za Srbiju se okupilo 10 ljudi koji su svi svoj potpis stavili na papir da niko od nas, kad padne ova vlast, da pašće mnogo brže nego što ljudi misle. Tako je bilo i za Miloševića, neće 100 godina pa u jednom danu. Da niko od nas neće ući u tu vladu. Jel imate vi još neke političare u Srbiji koji kažu mi se borimo za promene da bi dokazali da su nam važnije od promene, od naših funkcija i naših fotelja, mi ćemo podržati vladu stručnih ljudi koji su dokazali u raznim oblastima da bar godinu dana vode u državu, da postave neke standarde. A znate zašto je to još važno? Jer ako sutra dođe neki vrhunski sudija i prihvati je godinu dana bude ministar i napravi određene reforme u pravosuđu. Onaj ko dođe iza njega, makar on bio i političar, pa neće moći, imaće sa čim da se poredi kako treba jedan ministar da radi. A ja inače mislim da u svim vladama narednim će biti dosta ljudi koji neće biti članovi stranaka, ali će biti eksperti u nekim oblastima, znaće posao. Dakle, ja sam tako i Beograd vodio. Imao sam 4 pomoćnika gradonačelnika od kojih dvojica nisu bili članovi Demokratske stranke, a za Tanju Pašić, moju drugaricu, 25 godina sam saznao da je jedan osnivača Demokratske stranke tek kad su nas menili. Zato što nikad o tome nismo pričali. Ona nije bila aktivna, ali je sa Acom Todorovićem, s Natašom Vučković, sa nekim drugima osnivala Demokratsku stranku. Ne, to nije bilo bitno. Ja nisam tako birao ljude. Nama je većina direktora osmena nestranačke ličnosti. Mislim, kakva stranka? Da, znaš da radiš posao, znaš da izvoli rad. Za taj model moramo da se borimo u Srbiji. Pa dobro, i sada imamo premijerku koja nije član Srpske napredne stranke. Da, ona ništa ne zna. Ona ništa ne zna. Ona nikad ništa u životu nije radila. Malo je bila po nekom NGO sektoru. Kakve veze on ima sa privredom? Osim toga što je bila povezana sa tim vetroparkovima, tu dosta priča o aferama raznoraznim. Ona žena nikad ništa nije radila. Pa kako ona može da... Mislim, može, pošto može Vučić, može i ona. Tu su se našli, tu su vrlo slični po tom. Ali ne može to. Znači, neko ko vodi vladu, te mora da zna da si dokazao nešto radi u životu, mislim. Pritom je gospođa Brnabić, prema kojoj su neke moje kolege iz Saveza bile nekorektne u svojim izjavama, ja svaki put se izvinim zbog toga, ali, znate, gospođa Brnabić dođe i kaže, nije to Savez za Srbiju, to je Savez protiv Srbije. Pa sram da vas bude. Pa sram da vas bude što nas, koji iznosimo svoje stave, tvrdite, mi radimo protiv svoje zemlje. Šta smo mi, izdajnici, vi ste patriote, mi smo, kako vas nije sramota da delite ljude? Pa je bilo pitanje gledalaca baš u ovoj emisiji na tu temu, da li možete da tužite nekoga ko da takvu optužbu da ste protiv Srbije? Prvo neki, tužio sam ja i Vučića, samo ne mogu da nađe gde živi već godinu dana. Evo ja ga pozivam u vašoj emisiji, ako može tamo da javi gde živi da mogu dobije poziv. Evo ja gledam ovu kameru i kažem Aleksandre Vučiću, javi tamo gde živiš i dođi na sud i dokaži sam ja lopov i kriminalac. Evo, dođi. I kaži on Glišiću, koga sam isto tužio, koga ne znamo gde živi također, da javi gde živi. Nemoj se krijete, bre. Ako već to tvrdite i kažete, dođite i dođite na taj sud i dokažite sam ja lopov i kriminalac. Slobodno, evo, izvolite.
Jeste li sad ljuti, gospodine Đilas? Nisam, samo kažem da jednostavno vi me pitate šta da tužim kad on neće se pojave. Dobro. Na kraju samo se Informer i pojavljaju, pošto znamo da je Informer, Alo, Telegraf i Pink. Ali oni samo rade ono što ovi ljudi koji su na vlasti od njih traže ili naprave atmosferu to urade. A ja bih zaista volao da što se kriju oni koji nešto izgovore. Evo tu, ja sam rekao onom, kako zove, Bakarec. Ja sam mu sa govornice rekao, kad je rekao da sam ja oprostio Miškoviću 50 miliona evra dugova i tako dalje. Ja sam mu sa govornice rekao, gospodine Bakarec, vi ste lažo. I kao, ja kažem, ne, ja to namjerno kažem. I vi me sad tužite, ja vas pozivam da me tužite. Ja ću doći i da dokažete to, ako ne dokažete, znači vi ste, a pri tome, velika je razlika. Da li neko slučajno kaže nešto što nije tačno, to je da iznosi neistinu, ili ako smišljeno to kaže. Znači, Aleksandar Vučić jeste lažov, zato što on priča da Šolak i ja kupujemo televizije, to je moja televizija, a jako dobro zna, pošto me 24 sata dnevno prate, slušaju i tako dalje, da nemam nikakve veze ni sa jednom televizijom u ovoj zemlji. I zato je on lažov. I on jako dobro zna, kada govori o smanjenju nezaposlenosti, da je to posljedica promjene obračuna i odlaska ljudi, a ne ekonomskih uspeha. I zato on laže. On jako dobro zna da kada kaže da nam je pao dug na 50% zbog toga što su genijalno smislili pre dva meseca, da mi pogrešno računamo taj bruto domaći proizvod koliko Srbija pravi. Kaže, jao, pa mi grešimo već tri godine. Svaki godine dve, nije više 35 milijardi to što mi napravimo kao Srbije, sad je 40, pa će biti 42. E, onda se smanjio procenat. Pa daj bre čoveče, to su laži. Znači, to su laži. Laž je kad neko kaže Jeremić, Đilas i Obradović sa Haradinajem ruše Vučića. To je laž koju se to ugrožava našu bezbednost i bezbednost naših porodica. Znači, vi ne samo ste lažovi, vi ste zli ljudi, pokvareni, jer vam vi mislite u političkoj borbi možete kažete šta hoćete da biste dobili neki glas. Ja u to ne verujem, ja to neću raditi nikada. Ja ću pitati Aleksandra Vučića u vašoj emisiji, odakle ti Aleksandra Vučića, čoveku koji nikad nije imao veću platu od 1000 evra, 100, 121 evra, kako si ti kupio jaknu od 3400 evra, ima slika. Ja sam vidio na aerodromu u Veneciji, istu tu košta toliko. Kako si ti kupio jaknu od 3400 evra? Pa štedeo. Pa koliko je štedeo, od čega živi on, porodica? Dobro, a kako si putovo avionom na utakmicu Lige šampiona u Rim? Privatni avion. Ko je to platio? Ako je platila država, zlopotrebio si. Ako si platio ti, odakle ti? Ako ti neko poklonio, prekršio si zakon, nisi imao pravo da primiš. Ja to najnormalnije pitam. Ja najnormalnije pitam, neka dođe Nebojša Stefanović i objasni vama i meni kako s platom od 100.000 evra kupiš kuću koja je nekoliko stotina hiljada evra. Zašto je to važno? Pošto ja ne kažem da je on čovjek lopov i kriminalac. Možda je on ekonomski genij. Znate, ako sa 100.000 kupite kuću od 300.000, 400.000 evra, to znači da ako imate platu trećinu od toga, 33.000, možda kupite stan u Beogradu od 100.000 evra. Pa taj čovječe, što si takav, bre, stipsa, što bi rekli klinici, podeli bre tu tvoju genijalnost da svi to kupe. Ja nemam problem, ja sam svoje pare zaradio i platio porez. Ja mogu da kupim i tu jaknu, samo ne znam ko normalno može da kupi jaknu od 3.500 evra, mislim, meni to ne deluje baš normalno. Ali dobro, ovi što imaju vratno stotine miliona kupuju. A vi od 500 vi ne kupujete takve jakne? Pa da, ja mogu kupim 20, ne nosim da ih menjam toku dan. Znači, oni ljudi, vjerojatno, pa čim to prave za nekog prave? Taj neko koji ima stotine miliona evra, stvarno vjerojatno kupuje to, otkud ja znam. Ali, odakle vama, ljudi? Hajde, dobro, ja, evo, ja sam, kao što oni kao, sve sam opljačkao, sve, samo nikako da me uhapsite, bar, ali nema veze, i to je u redu. Ali odakle vama? Hajde, pustite malo Dragana Đilasa. Evo, nek sam ja najgori na svetu. Samo kažite, odakle vam? Mene to mnogo interesuje. Mene to mnogo interesuje. A mnogo me boli kad moja deca odu u Englesku, pošto moje čerke tada u razredu razredna dana skupi neke pare, ustane mali, kaže, to dajete Jovan i njen tate lopu, ukrašće naše pare. Znate, to mnogo boli. A što to je rekao? Pa zbog ovih. Ne znam da li ih imate ovdje, nemate ih svaka čast. I ne treba da ih imate, to nisu novine, to nisu mediji. To je nešto drugo, to mnogo boli. I onda kažem, kritikujem ja, kao što mene kritikuju danas i blic, tako nekad i ja pokazujem nezadovoljstvo nekim stvarima. Ali,
njihovo je pravo da to rade. I suština je da oni to što pišu veruju da je to tačno. Znate, ima Čongradin se preziva kolumnista danas. Ona žena piše kolumne gde sve suprotno onome u što ja verujem i to je kritikuje na najstrašniji način. Znači, moje mišljenje čak i da pređe granicu, ali je suštinski važno za Srbiju da osoba koja ima takve stavove i zna da piše, može negde to da napiše. Dobro. To je suštinski važno i to je danas. Danas je nas i kritikova na početku, nije kritikova, to je bio njihov stav. Savez je previše desno, mio. Ja kažem, kako smo bre desno, ljudi, zašto smo desno, što za Kosovo kažemo da se poštuje Ustav, rezolucija 1244, da treba dijalog nastaviti sa Albancima, da treba pomiriti dva naroda, treba da se slobodno putuje ekonomija. Šta je tu desno, što ja kažem, 99. je Srbija bombardovana, uništena mimo zakona, uz kršenje ljudskih prava. 2008. su rekli, rešenje za Kosovo da ga priznamo, mimo međunarodnog prava. Priznali ga, nema ništa. Sad kažu, sad je rešenje da Kosovo uđe u nacije. Ma nije rešenje. Nijedno od tih stvari nas je samo više podelila i više odvojila i sprečila nas da komuniciramo jedni s drugima i da pokušamo neki suživot da organizujemo. Znači, kažu, vi ste za zamrznut konflikt. Ma kakav sad je zamrznut konflikt? Sad kad su ovi koalicioni partneri Aleksandra Vučića, Haradina i Tači uveli ove ludačke takse od 100% samo za robu koja je iz Srbije u vlasništvu ljudi koji su iz Srbije. A inače ako su stranci, onda čekajte, pa to je rasizam, ljudi. Znači, ne može to. Ali, čekajte, pa vi sedite s tim čovjekom u vladi i dalje ta Srpska lista. Taj Vučić, pa nije se Boris Tadić vidio sa Tačijem, niti se vidio Mirko Cvetković sa tadašnjim, ne znam, koji je bio predsjednik vlade. Nego Vučić to uradio. Ana Brnabić sreće Haradina, ne sreće ga, nije ga sretao Tadić ili Mirko Cvetković. Znači, ti si, Aleksandre Vučiću, te pregovore koji su u Evropskoj uniji bili za tehničke stvari, nemoj da pravimo grešku, i dalje Savet bezbednosti raspravlja o Kosovu na regularnoj bazi. Znači, tamo se rešava status. Zato traže stolicu u UN-u. Ne može to da reši Evropska unija. Ovde je prebačen, kad je ukinut mirovni proces s Ujedinjenim nacijama, ovde je prebačeno da se reše tehničke stvari. Kako ljudi putuju? Kako pređu kolima te prelaze? Pa su onda izmislili, to je radio Borko Stefanović, da budu one KS tablice bez oznaka države. Kako da ta roba može, kako da ljudi pređu, s kojim dokumentom, tehničke stvari. A onda je došao Aleksandar Vučić koji misli da je Mesija i da bi on bio taj koji je rešio, digao nivo pregovora na premijera i predsednik. Zato se sad tamo priča o statusu, to što nije mesto za status. A nije zamrznut konflikt, ja vam opet kažem. Zamrznuto je kao na Kipru, 20 godina, ovi s puškama s ove strane, ovi s ove. I niko ne prelazi. Tu između UN. To je zamrznuto. Ne, ovaj mir, mi smo radili na tome da ljudi obični počnu da žive. Evo, završite time. Zar ne mislite, naravno ne treba zaboraviti one koji su ubijali, činili zverstvo. I od strane Albanaca i naše strane. Ja nisam čovjek koji će zaboravi hladnjače koje su dovoženi mrtvi Albanci, uključujući decu koje su sahranjivani tu kod Batajnice ili bacani u Dunav. To je neko radio ime mog naroda, ja se toga stidim, to su zločinci najstrašniji, ti će isti to i svom narodu raditi, nemojte misliti da neće. Isto s druge strane, da mi znamo da je Haradinaj tamo direktno umešan u ubistva i taj Lima i cela ta ekipa, da su strašne sa Srbima radili, da su ih sekli, pekli, vrteli na ražnju, mislim, da su silovali, da su ubijali Albance koji su bili protiv toga, Rome. Ima sve dokaz za to. Znači, to se sve desilo. I to ne smemo nikad zaboraviti. Mora dođu nekad na sud. Ali je u istom tom ratu bilo Albanaca koji su čuvali svoje komšije Srbe od OVK i bilo Srba koji su čuvali svoje komšije Albance od para vojnih formacija koji ovde dolazimo. Hajmo njima da pričamo. Hajmo njih da pokažemo kao primere da možemo da živimo sa nekim zajedno. Hajmo na tome da radimo. A ne da ratni zločinici s jedne strane i ovi koji su huške ljude u ratne zločine, oni će kao da reše. Neće oni ništa da reše. Dobro, gospodine Đilas, evo pitanje koje se najčešće postavlja kroz ovu emisiju od strane gledalaca, svima koji dolaze predstavljaju opoziciju, jeste zašto kritikujete sve vreme Vučića, ne pričate o programu? Nekako smo i ovih 50 minuta do sada više posvetili, tačnije vi. Ja se slažem, ali ja pokušam da kažem šta bi radili drugačije. Ja najviše volim da pričam o ekonomiji, o programu, zato što je to nešto što mislim da znam. Mi smo protiv prodaje
resursa prirodnih Srbije, to niko ne radi. Mi smo za to da u te firme državne dovedemo pravi menadžment, ali da ga pošteno platimo. Ne može za ove plate, to ne može. Jer ako radi u stranoj firmi za 5.000 evra platu, pa neće u državnoj za 1.000, mislim, izvinite. To je normalno. I onda oni ljudi to da dignu, da se država ne meša u to. Da otvorimo još 20-10 PKB-ova po Srbiji, da tamo zaposlimo ljude, da minimalna plata bude 350 evra, da ostali poljoprivrednici se na to nadodaju, jer je poljoprivreda, energetika, turizam u nekim delovima i neke još druge kompanije, to je šansa Srbije. Naša rudna bogatstva, da mi proizvodimo baterije ako imamo litijum, a ne da izvozimo rudu pa da prave bateriju u Mađarskoj. To je naš ekonomski program. On je vrlo jednostavan. Znači, i nije baziran na smanjenju plata, pošto smanjenje plata izaziva domino efekat, na kraju narod nema pare, pa sve ostaje. Ne, naše je suprot. Nemojte mi kažete da nema, da lekar ima platu 2000 evra ili sestra 700-800, ima. Nemojte nacionalni stadion, nemojte ovaj Beograd na vodi na ovaj način, nemojte da izmišljate neke ludačke projekte, malo prištedite, volim ja i moje deca vole osvetljenje u gradu, da vidim, lepo je to. Nemojte da preterujete ljudi, i nemojte kič. I nemojte staviti triumfalnu kapiju, a dole one kocke ispucale pa to osvetli. Aj prvo promeni kocku, pa onda ga osvetli. Znači, hoćemo srednju školu da bude za svu decu obavezna, ali da stipendiramo tu decu. Nemaju roditelji para da izdrži. Hoćemo besplatne udžbenike za sve. Da bi što deca što više učilo. Odakle novac za besplatne udžbenike? U Beogradu je to bilo neki simboličan deo budžeta. Ne znam, slagaću vas sada manje od 1%. Ukinuto, niko ne zna zašto. To su smešne pare za državu Srbiju. Znači, jedan nacionalni stadion od 250 miliona je dovoljan i za plate i za mnoge druge stvari. I još će 7 stadiona, kaže, da gradi. Nemojte, dobro je graditi autoputeve, ali nije za Srbiju najvažniji autoput koji će poveže Niš i Prištinu. Nama je važnije da ljudi po Srbiju dobiju bolje puteve, da pojačamo infrastrukturu, da povećamo plate nastavnika, da pomognemo domaćim kompanijama se razviju, pa kad one plate porez, onda ćemo to da gradimo. A i to da bude kad se bili zvaljaš na tenderu. Mene ne interesuje da li je posao dobila kineska firma bez tendera, američka firma ili neka evropska. Mene je to sve isto. Ja hoću da vidim tender i najbolju cenu za nas. Znači, na tome se diže Srbija, znate. Na izgradnji. Ali ne da bude Karađorđe ulica 420 dana. Ste vi poludili? Pa to je posao za 9. Mi smo bulevar Kralja Aleksandra, koja je najveća ulica, uradili za 6 meseci, dan i noć radili. Bilo prije oko 18, za 6. A vi sad uđete, vi sad radite 14 meseci Karađorđevu. Pa ljudi, vam deluje nešto čudno tu. I jedno pakao po gradu, bit će pakao. Onda će srušite tramvajski most da ga premestite. Pa koji kad sruši most? To je sve naš program. To je odnos koji je drugačiji. To je taj specijalni tužilac, to je zakon o korupciji, to je da pomogne ovim firmama koje hoće da budu investitori, ali u onim oblastima koji su nam potrebni. I da mogu i domaće firme. I da ne može da bude plata ispod 350 evra. Ne može to tako. Ja ti dam hiljade evra po radniku, ti daš platu 200 evra. Pa kome to treba? E, to je program Saveza za Srbiju. Gde i gledaoci mogu da pročitaju sve to? Pa mogu na sajtu, niko neće čita program, verujte mi meni reći. Pa neće, zato što je to suvoparno, malo dosadno. Mnogo je bolje kad vi ja pričam, pa me vi malo iskritikujete opravno kako nisam 50 minuta pričao o tome, a trebalo je upravo ste, jer i mene povuče da pričam o ovim stvarima koje su dnevno aktuelne, a suštinski je ovo. Suštinski je to da se izborite protiv kriminala. Suštinski da ne ubijaju ljude po kafiću, ne te džipovi u vazu. Jer možemo vi i ja možda sedimo u tom kafiću ili naša deca. Znači, to je suština. Kad mi kažemo dajte u Skupštini grada, Nikola Ivanović kaže pričamo o bezbednosti i Beogradu, kažemo, aj, bezbedni smo. Pa kako smo bezbedni? Pa kako smo bezbedni? Ljudi se poubijaše svaki dan. To je naš program. Nema pregovora sa kriminalcima i sa mafijom. Nema pregovora. Da li treba možda, treba nova sablja? Biće nova sablja. Ali će ljudi biti sigurni, deca sigurna i neće moći dete da uzme ekstazi za 400 dinara kako je danas, pa vidite šta nam se dešava. Ne, nego taj ko detu prode ekstazi, taj će da bude na doživotnoj robiji sutra. I neće sunca vidjeti, zato što on time to što radi uništava neke živote. I onaj neće usvoje zakon da od ovi bolesnici koji ubiju, pre toga siluju decu, budu doživotnoj robiji. Mislim, verujte mi, ja bih ga osudio na smrtnu kaznu da ona postoji. Jer mislim da takav čovjek ne zaslužuje da živi više. Ali dobro, sad je nema, a onda mora bude doživotna robija. Čekajte, bre, ljudi, pa gde ide ovo? E, to je program Saveza za Srbiju. Mi se za to borimo. Ostalo je toliko vremena samo da pozovete, ukoliko želite, još jednom sve ono koje... Ja mislim, su već svi čuli, sutra 6 sati, Studentski trg, protestna, mirna šetnja, nikakvo nasilje,
pogledajte ko ljudi govore, niko od njih sigurno nije nasilan, ne govore političari, kogod smatra da ovo danas nije dobro, a može da dođe, treba dođe da prošeta i to je jedan vid građanskog otpora. Ja ću biti srećan što ću sa svojim prijateljem sutra biti tamo i biti deo te priče. Hvala vam, gospodine Đelo. Hvala vam na vremenu koji ste mi dali. Poštovani gledalci, u nastavku emisije slede najvažnije vesti iz zemlje i sveta. Ostanite uz program Naša Balkan televizija.